svima, ja sam Anja i dobrodošli u moj novi video. U ovom videu ću raditi slime za 60 sekundi. Ja ovdje imam štopericu, ne znam da li ću raditi 2 slajma ili 1, tako da ćemo to vidjeti. I obavezno lajkujte ovaj video i prijavite se na moj kanal, a mi krenimo u video. Neću puno staviti, sada ću pomalo. Nastavljamo, dakle sada ću da promešam i stavit ću neku kremu. Imam ovu neku dečinu ću staviti, ne znam koliko će mi pomoći. Stavit ću malo šljokica i aktivirat ću slime, pošto moram da počnem ovog puta sada. Sada smo ove neke tečne šljokice, ne znam kakve su, nema veze. Uglavnom sada dodajemo bornu kiselinu. Ovo sam upravo slime. Ajde. Ovako ispao, lepi se pomalo. Idemo drugu, 3, 4, 7. Otvori se. Uj, no dobre. Ajde. Dobra, neću može. Idemo penu. Sada ćemo malo vode. Ok, ovo je dovoljno. Brzo. Malo kuglice. Krema. Ja, neću stići ostati. Brzo aktiviraj se. Ne, nije dovoljno. I pošto su jako mali, odlučila sam da ih spojim i sad ćemo ih spojiti, bit će jedan malo veći.